Ja bih da se u tišinu ime zahvalim na ovom prijemu. Prošle srede se vratili iz Moskve, bila je ovde do nedelje. Obaveza na fakultetu morala je da ode, ali smo se čuli sinoć i sigurno da je presrećna time što ste se odlučili da uradite prijem posle ovog nastupa na Evropskom šampionatu, gde je, eto, nije ona zatajila, nego zatajila tehnika. A ja to moram da istaknem, u narednom periodu Tiha će septembra meseca biti učesnik svetskog prvenstva u Španiji i ja se nadam da ćemo do tada te probleme koje imala sa puškom rešiti. Ostaje činjenica, žalosno je da su takmičarke sa 412 krugova ulazile u finale, čak njih pet. Njoj su ti rezultati bili najslabiji na svim takmičenjima kad joj nije išlo. Znači, u normalnim nekakvim okolnostima ona bi bila sigurni finalista Evropskog šampionata, doprinela bi da je ekipa osvoji bronzanu medalju najmanje, ali eto, dogodilo se šta se dogodilo. Čitali smo izjavu direktora reprezentacije, ostala je velika podrška i direktora reprezentacije i stručnog štaba i kažem, ona će biti učesnik svetskog prvenstva septembra meseca. I do tada se nadam da ćemo, ako treba i vašu pomoć, predsjedniče, da omogućimo Tihi da ima vrlo uspešan nastup na tom svetskom šampionatu i da što pre zaboravi evropski šampionat i to razočaranje koje je postavljeno tuda, zahvaljujući, ponavljam, tehnici.